Jebe mi tebe i sudbinu tvoju. Ko vas jebe? Pun mi je kujac tebe. Halo, Jaro. Molim. Da, vidiš? A kojom se tvoja mamica ne može slušati? Jes čuo majmune pedejski, idiote, šta ti je čovjek rekao za tebe, kjam i opata, a ne tu doć u Vele Zagreb iz Vukojebine iz Bosne. Kim si ti bio, ja sam sad bio Ivo Sanader, Jadranko Kosoj. A kak ne bi vikal jebe ti majku u pičku? A ti majmune iz toga dolaja, nemoj me tako gledat, maš vani studija. Pa šta jebeš narod, jebem ti kruh? Pa šta je to? Jeste vi svjesni što radite? Čobanković, jebem ti majku. Poljoprivredu si prodao, jebem ti kruh. Jes čuo majmune pedejski, idiote! Beži u pičku materinu. Ja pijan. Ševa, a daj da vidim zube, daj pokaži. Pa samo jedan ima. Ovoga ću razliku, majko. Ideš na pjesmu Eurovizije, moraš biti... Ma idem u pičku materinu, odi s njima. Šta? Šta? Šal. Ma matirat ću te, jebem ti kruh. Lebaraš jebem! Daj odi ka... Od tebe, pedejčina. Kad sam ja tebi rekao da si fjeten? Kad? Molim te jednom, za uvijek nemoj mi to nabijat na noć, pa me... Tvoje. Nema... Nemo da ti sad dođem pa ti... Sve ću ti radit, materinu. Aj, već se maknut odavde dok je ne nađem. Biću upojan. Pobiću vas, jebeš me mater ako neće. Zapalit ću i doviđenja. Zapalit ću 1000 ferala. Ma to je. Jel se vi sjećate ili vam pada što? Pa, jes ti znaš kako se ti zoveš uopće? Ne znam, ti ćeš mi jeć. Laku noć. On ima U različu mu ovako će imat. Pa će ga za... Ovako... Je li vidio da ćeš ti pobjediti? Upravo to, pa to ti ja hoću jeć. Da, jeci ovome majmunu, jeci mu. Je to, ne Džambo je iz Jezije prekinio. Jaro, nemoj da se majmun... Ma daj, ne seji majmun. Su pederi. Pederi, da. Ti si đubje. Hvala ti lijepo na komplimentu. Idi za Derventu. Jebi se tamo. Ti samo šuti, pedejčino jedna. Samo traži. Tišina. Ti muti. Ti ćeš meni jeti. Oui, parle... Aha, dobro, hvala. Daj šuti, idi u kujac. A ti u 3. Nemoj me jebat. Znaćeš ko smo mi. Zemalja, znam ja što valja. A što ne valja, to me kalja i blati. Ako narod ne shvati moju regulaciju, moju komunikaciju, života... To je pička materina. Niti jednoga da više ne vidim. Nemoj mene pjat budalom. Dolaze. Džambo, ja i ti zbilja ćemo se na mrtvo ime posvađat, stvarno ti kažem. Nemoj mene jebat. Ševa? Čuješ? Sa ciganima nema posla. Uši u Hrvatskoj? Molim? Znaš, zašto imaš najveće uši u Hrvatskoj? Zato da ti jebe mater da bolje čuje, znaš. Tako da ju primim za uši da ju razbijem, jebe me kruh. Na budale čovjek. Pa život je var. A kak ne bi vikal jebe ti majku u pičku? Aj ti nađi, kaj sejeć, Pa koju traži. pičku mater noćeš? Ma ne sejem. Nemoj sjat. Ja i kad sam srao, ja sam